Meni je izuzetno čast i zadovoljstvo da sviram sa Batistom. Za one koji ne znaju, on je trenutno jedan od najtraženijih i najcenjenijih mladih alt saksofonista, pa ne samo u Evropi, nego i šire. I to su oni trenuci kada kažeš, jao, da li je moguće da mi se to dešava, da eto, imam to zadovoljstvo i čast da sviram sa takvim muzičarem. A večera smo spremili program koji je uglavnom sastavljen od nekih jazz standarda, onako popularnih kompozicija, ali pošto sviramo u duetu, što je izuzetno i zahtevno onako i nama interesantno, nadam se da će biti i publici, jer gospodin Baptist je jedan pravi virtuoz i večeras se spremite, bit će veče onako svetskog džeta, tako da vam kažem. Mi smo prošle godine svirali u okviru festivala u kvartetu, i tu smo se upoznali, on je već dolazio u Beograd i svirao je po Srbiji. I eto, ove godine napravio ta mala turneja. I eto, napravili smo čas posla, repertoar, naravno, koji nam se sviđa da sviramo, koji mislimo da je interesantan za publiku. Tako da, eto, šta da vam kažem, uživajte. I ovo je stvarno jedinstvena prilika da čujete jednog onako svetskog muzičara. Ja sam stvarno često u Big Bandu radio koji vidio sam uvijek da sviram, već 20 godina imao prilike da sviram stvarno sa velikim imenima džeza, ali od mlađe generacije Batist je sigurno jedan od najboljih, kako me i najboljih kapljena. Sviramo sutra u Nišu, Sombor, Subotica i Vršac.